Zemlja izduženog oblika, koja je u svetu najpoznatija po fjordovima i po dugoj obali duž Severnog Atlantika, 17. maja proslavila je Dan ustavnosti. U Norveškoj ovaj praznik obeležava se celodnevnim slavljem. Tako je bilo i u Srbiji. Tradicija obeležavanja 17. maja datira od 1814. godine, kada je Norveška proglasila nezavisnost od Švedske, a njena skupština izglasala demokratski ustav. Norveška je prethodno bila u sastavu Danske, koja ju je 1814. godine ustupila Švedskoj, bez obzira na proglašenje nezavisnosti. Norveška je još neko vreme bila primorana na uniju sa Švedskom, ali je uspela da zadrži sopstveni parlament i novo doneti ustav. Uslovna nezavisnost je stečena 17. maja 1814. godine, ali je takozvani prinudni brak sa Švedskom trajao do 1905. godine, kada je zemlja stekla punu nezavisnost. Ovakva situacija učinila je da 19. vek bude razdoblje norveškog nacionalizma. Proslava 17. maja počela je kao izazov švedskom suverenu, ali se uz određene transformacije održala do današnjih dana. Ovaj datum je danas državni praznik koji se obeležava slavljem preko celog dana i paradom u koji učestvuju deca. Norvežani su jednako proslavljali i u Srbiji. A šta za njih znači ovaj dan, rekao nam je njegova ekscelencija Nils Ragnar Kamsvag, ambasador Norveške u Beogradu. Well, this day is based on the Norwegian constitution which was written. Ovaj dan se temelji na norveškom ustavu koji je napisan pre 199 godina, a potpisan 17. maja. To je ustav koji je bio veoma napredan i liberalan za ono vreme, koji je počivao na osnovama demokratije i vladavine prava. To je nešto što mi zapravo nastavljamo da slavimo svakog dana. Za mene je takođe značajna i parada dece, sa mnogo sladoleda i generalno mnogo zabave, što je takođe nastavak slavlja. Prijateljstvo između Srbije i Norveške se naročito učvrstilo posle Drugog svetskog rata. Da li su te veze prisutne i danas? I u kojoj meri i kakva je trenutno situacija u norveškom društvu Srbija, rekao nam je predsednik društva Zoran Petrović. Pa u svakom slučaju, znači mi danas još uvek radimo na ovom istom zadatku na kome smo radili od početka formiranja društva, a to je pamćenje onoga što se desilo za vreme Drugog svetskog rata, ne samo naših žrtava, nego i velike pomoći Norvežana koji su puno učinili da se mnogo naših ljudi spase, da mnogo ljudi preživi i da im olakšaju život. Naravno, polako, nažalost, naši internirci više nisu s nama, sve ih je manje i manje i mi moramo kao društvo da nađemo nove vidove rada. Mi smo uvek imali akcije slanja naših mladih ljudi u Norvešku da nauče jezik, jer to smatramo da je ključno da bi postojale veze, ne samo kroz znanje jezika, nego i kroz ta prijateljstva koja se formiraju. Mi imamo sada akcije u kojima podržavamo norvešku privredu da dolazi u Srbiju, da ulaže. Na kraju, jedan od naših produkata je bilo i to da su uvedeni skandinavski jezici kod nas na Filološkom fakultetu. Naravno, to je njihov napor, naravno, pre svega profesora Ljubiše Rajića, ali Ljubiša Rajić je kao član našeg društva, mladi član, otišao kroz aktivnosti društva da uči norveški u gimnaziji i posle je sam našao snage i mogućnosti da studira norveški tamo. I bio izuzetno uspešan ovde u formiranju katedre. Sem toga mi se trudimo da otvorimo saradnju u nauci, u kulturi. Dosta naših umetnika posećuje Norvešku kroz naše aktivnosti i tražimo nove i nove aktivnosti koje bi zadržale koliko god je moguće. Naravno ne na isti način i nadamo se da neće biti isti razlozi za prijateljstvo, da nađemo nove razloge da se to prijateljstvo održi. Naravno, nikad nije dovoljno članova, nekad imate jako puno članova, jako malo aktivnih. Znači, naravno, nismo zadovoljni brojem članova i nismo zadovoljni time što neki od naših članova nisu mnogo aktivni. I voleli bismo da se mnogo više svi aktiviramo i da povećamo članstvo. Dan ustavnosti se ne može proslaviti bez dobre i ukusne hrane i specijaliteta, kako norveških, tako i srpskih. Od srpskih su se gosti mogli poslužiti svinjetinom u vinu sa žalfijom, piletinom u medu.
kombinovanim jelom, mućkalicom od bakalara i lososom sa pršutom, kao i norveškim jelima, puvanim lososom sa Sandefjord buterom, bakalarom, medenom tortom i drugim jelima i desertima. Danas smo ja i Sten Braute, norveški kuvar koji eksperimentišemo već 2-3 godine, pravimo norveška jela i srpska jela u zadnjim akcijama. Danas smo imali baš hrabrosti da spremimo i pored tradicionalnih norveških i modernih norveških jela i srpskih jela i srpskih modernih jela, imali smo hrabrosti da napravimo i kombinovana srpska norveška jela. Malo to sad djeluje ovako malo čudno. I kao što su prokomentarisali naši prijatelji, kao baš imate hrabrosti da eksperimentišete sa nečim dosad što je nespojivo. Sad, pored... Koje su jela? Mislim, možda neke nazive jela? Pa evo recimo ovo danas što je najviše komentara ima, napravili smo recimo mućkalicu od bakalara. Mućkalica je jelo neko koje, kažu, nastalo kod nas kad se ekipi iz Srbije na nekom takmičenju ohladio roštilj, a Mađarima je ostao paprikaš. Pa su oni to pomiješali, nazvali mućkalicu i mućkalica je, zovu je Leskovačka, mora da su bili iz Leskovca i mi smo dobili to jelo kao Leskovačku mućkalicu. Pa da bi Norvežani, pošto voli mućkalicu da jedu, pa da bi mogli napraviti od svojih vrsta ribe, da nije baš od mesa, onda tako smo malo... A šta ste od norveških jela napravili danas? Ja nisam ništa, danas je norveška jela spremao Stein Brauten, to su svinjska carska rebra, to je kod njih praznično jelo koje ide za praznike, to je mesni kolačić, nešto slično čuftama, malo čudnog sladunjavog ukusa i naravno losos, bakalar, dimljeni losos, bez toga ne može da prođe. I Stein nam je još spremio isto jednu malu kombinaciju lososa sa pršutom. Nešto više o norveškim specijalitetima, načinima njihovog pripremanja i sličnostima između srpske i norveške kuhinje rekao nam je norveški kuvar Stein Brauten. We have a lot of specialities, but there are certain... Imamo dosta specijaliteta, ali smo pokušali da napravimo svakodnevna normalna norveška jela za 17. maj. Ovo jelo je survo bakalar. Bilo je van vode 5 dana, a punjen je lukom, paradajzom, paprikom, krompirom i raznim začinima. Ne vidim razlike između srpske i norveške kuhinje. Imamo mnogo jela koje imaju iste sastojke. Možda mi koristimo neke više, ali su veoma slične kuhinje. Volim srpsku kuhinju, ovde sam već 20 godina. Tortu nisam pravio, to je napravio veoma dobar prijatelj norveškog društva u Srbiji i samo društvo. Norveška i srpska kultura su u kulinarstvu jako slične, ali se u drugim stvarima razlikuju. Interesantno je upoznavati druge kulture, naročito kada su zemlje toliko prostorno udaljene kao Norveška i Srbija. Koliko Norvežani posećuju Srbiju i šta najviše vole od srpske hrane, rekla nam je Ivana Ilić iz agencije Adventureland, koja je specijalizowana samo za norveške turiste. Većina Norvežana, odnosno Skandinavaca, dolazi putem brodova, odnosno krstarenjima po Dunavu. Njihova maršruta je od Bukurešta do Beča i nizvodno. I da kažem, to je uglavnom starija populacija Norvežana koja posećuje našu zemlju. Sve ovo ostalo su, da kažem, neke poslovna putovanja, znači već Norvežani koji imaju svoje firme u Beogradu, u Srbiji, koji dolaze tim povodom, ili poznanici neki, da kažem, neki koji su već bili ovde pa su preneli svoje iskustva, koji su oduševljeni, da kažem, srpskim gostoprimstvom, svojim prijateljima u Norveškoj, koji su onda zbog toga došli. Iskreno smatram da Beograd i uopšte Srbija kao destinacija nešto što će doći tek za neke 3-4 godine, da kažem, u Skandinaviju, da ćemo biti njihov turistički cilj tek za nekih, da kažem, do 5 godina. Mi smo poznati po tome što da kažem, konzumiramo najviše meso i oni najviše vole to da poručuju kada dođu ovde u Skadarli. Uglavnom su to neke pljeskavice u kajmaku i ćevapčići, naša sarma, mada u tome uživaju uglavnom dok su u našoj zemlji, jer ta hrana je ipak za njih prejaka. Svi prisutni su uživali u srpskoj muzici i izvođenju kulturno-umetničkog društva Gradac iz Valjeva. Kako privući Norvežane i zaintrigirati ih da češće turistički dolaze u Srbiju? Kao i šta misli o srpsko-norveškom prijateljstvu, rekao nam je novinar i pisac Kristijan Kaš,
Norvežanin koji već godinama živi u Srbiji i ima bogato iskustvo sa Srbijom i njenim narodom. Ovo je dan Ustav Norveška i veliki je dan za Norveška i veliki je dan za prijateljstvo Norveška-Srbija. I ja bih volio da biće jače prijateljstvo i da Norvežani mora da prizna da Srbi su topli i ima gostoprijimstvo toliko i može Srbi, Norvežani mora da se ima iskustvo sa seoske vrednosti. Beograd je super, ali Srbi je mnogo više od Beograda. Imate lijepe seoske vrednosti. Moj zadatak je u prvom mjestu politički, ali za ljudi, ja sam uvijek za da Srbi idu u Norvešku i Norvežani dolazi ovdje. I možda Norvežani treba da uči mali jezik. Pored prisutnih gostiju iz političkog, javnog i kulturnog života, očekuje se da će sljedeće godine biti veći broj turista iz Norveške, kako bi se brojne aktivnosti približavanja ovih zemalja ostvarile.